Zadovoljstvo je danas biti ovde sa vama u danu kad obeležavamo prvih 5 godina od osnivanja transportne zajednice i kada Republika Srbija zvanično preuzima predsedavanje od Republike Severne Makedonije. U godini koja je pred nama, a to je namera Republike Srbije kao predsedavajućeg, pred nama je dosta zajedničkog posla na povezivanju regiona sa Evropskom unijom. Ovo povezivanje se ogleda u zajedničkim projektima iz oblasti saobraćaja, drumske, železničke, vodne infrastrukture, kao i naporima da u zajedničkim procesima reforme pristupanja Evropskoj uniji naše aktivnosti budu što brže i što efikasnije. Čak 25%, znači četvrtina svih propisa koje Srbija treba da uskladi sa Evropskom unijom su oni koji se tiču transporta. Zato sam veoma ponosan na činjenicu da je Srbija danas lider u regionu kada je reč o usvajanju pravnih tekovina Evropske unije u oblasti transporta. Kada sam postao ministar, jedan od ključnih prioriteta koje sam postavio jeste da usvojimo sve zakone kojima se stvaraju uslovi da se, u kome se pregovaračka poglavlja 14, izvinjavam se, transport i 21 transevropske mreže, koje su otvoreni do kraja 2021. godine, budu što pre zatvoreni. I mislim da smo uradili ogroman posao tokom prošle godine. Sa onim što nas čeka ove godine, zaista mislim da ćemo taj cilj moći da dostignemo. Republika Srbije je uložila ogroman napor poslednjih godinu dana usvajanjem velikog broja zakona, pre svega iz oblasti železnice, kojima smo se dodatno uskladili sa Evropskom unijom. Do kraja ove kalendarske godine očekuje nas usvajanje još 9 zakona. To su zakoni sa evropske agende, među kojima su zakon o bezbednosti železničkog saobraćaja, izmene i dopune više zakona u oblasti vazdušnog saobraćaja, istraživanja nesreće u vazdušnom saobraćaju, vodnom i železničkom takođe, kao izmene i dopuna zakona o putevima, kao i zakona o uvođenju infrastrukture za alternativna goriva. Pored toga očekuje nas usvajanje nacionalne transportne strategije. Očekujemo da svi ovi koraci uprkos činjenici da je vlada bila tokom jednog dela ove godine u tehničkom mandatu, budu završeni u drugoj polovini, u drugoj polovini godine, kako bi bili prepoznati u godišnjem izveštaju o napretku Srbije ka Evropskoj uniji. Usklađivanje sa evropskim standardima ogleda se u sprovođenju infrastrukturnih projekata koji imaju izražen regionalni karakter, koji predstavljaju fizičku vezu zemalja regiona. Ja sam posebno ponosan na sporazum koji su potpisali vlada Republike Srbije i vlada Severne Makedonije o izgradnji brze pruge koje će povezati Srbiju i Makedoniju, koje će povezati Beograd, Niš i Skoplje i koje će omogućiti da ovaj železnički koridor, a ovom projektu se kasnije priključila i vlada Grčke, poveže Budimpeštu, Novi Sad, Beograd, Niš, Skoplje, Solun i Atinu. Tih 1500 km brze pruge biće jedna od najdužih brzih pruga u Evropi, a sigurno život za sve zemlje regiona. I sada možemo da pričamo i o drugim politikama do beskonačnosti i neću vas time zamarati. Ono što želim da kažem, da je Srbija ponosna što je članica transportne zajednice, jer transportna zajednica je dobar regionalni okvir za koordinaciju i planiranje saobraćajnih projekata. Mi ćemo dati sve od sebe, daćemo poseban doprinos da pokrenemo nove dodatne procese i projekte u transportnoj zajednici kako bi zaista ispunili ono što je Matej poželeo, a to je da ne slavimo 10. godišnjicu kao članovi transportne zajednice, već da sve zemlje regiona budu članice Evropske unije. Matej je jedini direktor koji želi sam da ukine svoje mesto, ali neka se ne brine, ako bude ukinuto, naćemo mi za njega mesto kod nas. I na kraju dozvolite mi da kažem nešto lično, odnosno da se zahvalim dvojici ljudi koji su zaista mnogo pomogli Srbiji kad je u pitanju transport, bar ovih poslednjih godina i po dana koliko sam ja ministar. Prvo tebi lično, Matej, zato što možda mi imamo takav odnos, jer sam ja odrastao u Sloveniji, ali ja nisam sreo osobu koja sa toliko entuzijazma i ljubavi radi svoj posao i trudi se da zaista postigne cilj i ono za što je postavljen, odnosno da zaista poveže čitav region. Vi znate da na Balkanu često imamo i različite političke probleme, ali kad vam dođe Matej sa takvom energijom i željom da nešto uradi, jednostavno ne možete da ga ne poslušate i ne uradite zajedno, čak i ako postoje neki objektivni problemi koji vam na izgled izgledaju veliki u tom trenutku. Druga osoba koju želim da se zahvalim, to ste vi, Emanuele.
jer ono što vi dajete i trud koji ulažete da Srbija se približi Evropskoj uniji je više od posla ambasadora. Ono što želim da vam kažem i zbog čega sam zaista posebno ponosan, kada sam postao ministar, zatekao sam nekoliko evropskih projekata koji su bili na čekanju, neki 3 godine, neki čak i 5 godina, i moja prva poseta Briselu i komesaru Varheju i razgovor sa komesarima, između ostalog komesarom za transport Evropske unije, bila i rekao sam im tada da neću u ime Srbije tražiti novac ni za jedan novi projekat dok ne pokrenemo i počnemo da trošimo pare iz postojećih projekta, jer moram da vam kažem, bilo me sramota to da radim. Tada smo, gospodin Žiofre i ja, napravili jednu zajedničku komisiju i rezultat rada te naše komisije i velikog truda je da danas nemamo ni jedan projekat Srbije sa Evropskom unijom u oblasti transporta koji je na čekanju. Svi projekti se realizuju, neki naravno brže, za neke bismo želeli da budu brži, ali su svi u toku i sve ćemo završiti. Tako da hvala Emanuelu na velikom trudu koji smo imali zajednički, a da nije bilo njegove upornosti i naše želje, mi ne bismo došli u ovu situaciju danas da možemo ponosno da kažemo kako stoje naši evropski projekti. Tako da je sada vreme da tražimo nove pare za nove projekte. Ne znam kako ćete ovo da prevedete na engleski, mi kažemo ko ne plati na mostu, plati na Ćupriji, ali u svakom slučaju sada sa ponosom možemo da ulazimo u nove projekte. Jedan od njih je Beograd-Niš, koji ćemo pokrenuti, ja se već do kraja godine će početi radovi, ali čekamo i neke druge kao što su Valjevo-Vrbnica, naša pruga prema Crnoj Gori, i verujemo da ćemo naravno naići na podršku Evropske komisije, da će Evropska komisija nastaviti da podržava Srbiju ovoliko koliko je sada podržavala, a mi naravno želimo da ta podrška bude i snažnija. Hvala svima na podršci, čeka nas uzbudljiva godina, ja se nadam da energije koje imamo Mate i ja će se preliti na transportnu zajednicu i da ćemo pokrenuti mnogo novih zajedničkih projekata i da ćemo sledeće godine, kada bude sledeća zemlja preuzela predsedavanje, moći da kažemo da smo dosta toga uradili tokom godine koje je pred nama.